mislim da je to sjajno, mislim da pogotovo u doba realitija i prosto programa na televiziji kakav jeste, da je tako nešto stvarno retko i hrabro i imate svu moju podršku ili pomoć ako zatreba u bilo kom smislu što god mogu da pomognem, tu sam. Mislim da ti crtači koji su bili kad sam ja bio mali, da njih nema više. I baš se pitam zašto li ih nema više, što ih ne emituju. Od onih Mikijeve radionice pa preko Looney Tunesa, ne znam, svih tih zanimljivih i super crtača koji su bili kad sam bio mali. To pod jedan, naravno, kockica je, mislim, nezaobilazan deo detinjstva svih, mislim, barem moje generacije i starijih. A od obrazovanih emisija, ne mogu setim, bio je Opstanak. Čini mi se da sam to volao da gledam. Šta znam, ima tih sjajnih emisija na Discoveryu koje sam gledao u tom nekom periodu kad sam bio klinac, od Meatbustersa, pa ne znam, ovi dokumentarci koje pravi BBC na temu planete, to je isto stvarno fenomenalno, ili Kosmosa. Mislim da su to uopšte te obrazovne emisije koje su napravljene neki zanimljivi i prijemčiv način, da je to najbolja kombinacija. Čini mi se da sam skoro video na nekoj televiziji naši neki, kao da li biolozi ili fizičari imaju tako neku emisiju. To je zanimljivo. Pretpostavljam, tako neke stvari koje, uopšte sve to gradivo iz škole koje ti je dosadno i gledaš da zaboraviš čim pre, ti donesu na neki zanimljiv način i uspeju da ti ga usade u pamćenje. E, to je stvarno veliki uspeh, ali mi je to baš teško.